Bravo, bravo, Nikola. Bravo, viš kako oni tebe vole, Nikola. Još malo, još malo, još malo, još malo, Nikola. Lezi, još malo, ne boj se. Drži se tata, pa drži se tata, neće... Samo te delfini, da se... Samo spusti, ne boj se. Spusti, ne boj se, ne boj se. Ne boj se. Ne boj se, pa ne bi ja tebe na sreću. Dobro. Koliko u njemu jeca? Da? Koliko sam ja? Koliko? 28 leta. Tako moja dočka. Mene dočka teka krasiva ja. Blodinka. Priđeš kod meni na Belgrad, možda? Da. Da, ne, da na Kubi naučili ruski da govore. Da, Nikola, davaj, Nikola, daj. Ljubimo. Još. Samo nazad, bravo. Ajde, još malo, samo glavu spusti. Spusti glavu, ne boj se. Ovo je kako je dobar ovaj, vi kako je dobar. Kak je ovo zovu? Mahmud, e. Ovo je kako je dobar. Malavic. Bravo. Još malo, dobro. Lezi, samo se opusti, vi kako su dobri momci. Samo se opusti, Nikola. Samo se opusti, vidi. Lezi, pogledaj. Bravo, Nikola. Sada je skazali što je ta sekretirica Egipa su ga matala, skazala, no, nije cena bilika. Ja bih rekao. Dole, spusti.